slipping. Pustite muziku nek cepa. A bil ti? Tužba. Tužba tu. Pravi tu. Tako to. A še jasno. Gdje mi je da se popiši Romana, zove pare, ko ste mi. Kaže opet gospod. Idi, Romana, da. Idi, Romana, da. Ja ne prejmam. Nema vas. A ne? Neko je dobro. Zato! Ma, hajte sad, čutite. Zato da veš, super. A škite sam. Hajde. Gdje? Ви кур те помада, ди? Ти се подписал за пари, като морал. Сега ще дойде. Па три пута са. Айде, сад. Пустите. Pa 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 Kristijan, ona ide preko sa mamom kasnije, idemo sutra kod doktora, znači smo pričali za ono. Pa su, tata. Gde šta me gledate? Gde koji su ti kao? Sosanski.
Pa ko je? Hajde, tko me petri još na internet. Evo, prije ovo noće ćete sto. Ali ja imam zakazno, uđeš sa mnom. Nema prija, ja imam. Može prije. Pa neće ona ne da dođe.